Jeste, izvolite, ja sam isto mislila. Da, trebate da gospodin Konstantinović ima 4 radnog časa zbog toga. Samo mi recite adresu i koliko sati dođe? Ulica Jasenova, broj 23. Koliko sati ćete voziti? Može sad za pola sata. Doviđenja. Sine, da kažem, prvi čan tona. I to sve za pola sata. Onda rekao sam, možeš da se sreći? Samo se praviš da pričaš tamo, stani. Samo se praviš da pričaš. Potpuno je svejedno da dolaziš zbog kraja zbog nečeg drugog. Dolaziš, ali samo otvaraš usta. Jer smetaš onaj govor. Prvi čas ćemo da počnemo sa... Što vam smeta najviše na vašem životu? Najviše. Dakle, da ti nešto smeta kod mame? Pa ne, smeta mi. Smeta mi služavke. U šta ti smeta? Pa uobražena je. Vrlo ozbiljna. Pa dobro, pa savodi se malo onako s njom ne provodiš veći deo dana. A sa društvom, kako sa društvom? Sve u redu. Ja se nadam. A mama i tata, šta ti se smeta? Kod njih smeta kad se prema njima ne ponašaš? Nisu, samo su izgledosani. Morate i vi da se popravite. A i vi, madam, morate da se popravite. Morate. Još sada da idem, doći ću ujutro večer. Sigurno, tako da je praće. Pa evo ja mislim da najteže
zanovita, a ona bi trebala malo više na sve kako to Znaš šta to više? Može da se vidi u jednoj jedinoj rečenici. Ne može da ti pišeš 10 rečenica da bi se vidio kako je neko lik. Ali možda je malo više napisano da... Možda da bi bilo najbolje da Mira sve vreme priča celu priču, a vi samo da igrate na pokretima od otvore druge. Vidite vi to kako? Vi vidite kada će. A ti možda pričaš Sada oni ne pričaju nešto protiv toga. Sada je on dosta ono kako se različio. Sada ti priču, a oni samo da igraju ono što ti govoriš. Tako se treba da završi, a priča ostane isto, a dobro je. Ti je ovo doneseš, nosiš njemu da pije svoj priču, možda da li njemu nosi da slušaj, tako da se skrati, vidite. Priča mora, a da se traje, a ne uspjeti se ništa, i tako da. Kako dan, dosta da tako čuo. Dođi mi ovdje malo, hajde idemo.